Prije svega, hvala, bolje vas našao. Šta bih rekao, prije svega, sigurno da sam počastven što sam dobio poziv da dođem u klub veličine kao što je Budućnost. Budućnost koji sad, moram kažem, opšte poznata stvar, spada u nekolicinu velikih klubova u toj staroj Jugoslaviji. Klub koji, nećemo gledati samo usko na te sportske rezultate, je iznedrio veliki broj vrhunskih igrača, ne samo za ovaj region, nego i za Evropu, a i širom i za NBA. Tako da moram da kažem da sam bio jako zadovoljan, normalno da sam oberučke prihvatio poziv i da sam na kraju kraja došao spreman da dam sve od sebe da posao bude najbolje što može. Bili smo aktivni na tržištu posljednjih par dana, kako ste zadovoljni potpisima? Pa sigurno sam zadovoljan. Dugo smo kao klub mirovali u odnosu na ostale klubove i market je već postao aktivan polovinom juna. Međutim, to ne znači da nismo radili, jednostavno smo pokušavali da donesemo prave poteze. Bitno je meni i ljudima u klubu je bitno da dovedemo igrače, pre svega pričam o strancima, dovedemo igrače koji su gladni uspeha, kojima će ova budućnost u neku ruku biti tim koji će ih totalno afirmisati i nadam se da smo izabrali pre svega prave momke i kvalitetne košarkaše. Druga strana je, pokušavamo da zadržimo, ako ne i ojačamo to jako domaće jezgro, jer ja sam siguran, a u dogovoru sa ljudima u klubu, da bez tog jakog tog jezgra domaćih igrača praktično neke stabilnosti i dobrih rezultata ne. I to ćemo u narednom periodu pokloniti pažnju čak i tom delu. I više. Jasno. Što se tiče navijača, Morača je poznata kao jak domaći teren. Kakav mi osjećaj da imate navijača? Na svoje strane. Na svoje strane. Do sad je to bilo na kontra strani i uvek, kao što ti kažeš, jak domaći teren i sigurno uvek je to u najpozitivnijem smislu, ali neprijatno iskustvo, normalno i nije lako igrati ovde utakmice. Međutim, navijači, ja ih pre svega očekujem, zovem, normalno, da nas podrže, ali sigurno i oni imaju, zahtevni su normalno i nadam se da će tim koji budemo napravili, koji ja budem trenirao u narednom periodu, zaslužiti podršku navijača, jer bez tog nekoga sigurno da navijači nemaju pravu reakciju. A nadam se da ćemo mi biti pravi na terenu, tako da će ti igrači gore na tribinama dati nam onu podršku koja će nam biti potrebna više nego išta. Hvala vam puno. Hvala.